Dnevnik Nove sa Jelenom Obućinom. Dobro večer. Košarkaši idu u polufinale uprkos tome što je malo ko verovao da će Pešica momcima da porazi Litvance. Opozicija bi u finale pre kraja godine uprkos tome što su pravila igre nepromenjena i što su bez selektora. I zato vlast nastavlja da šutira trojke. Bez nas neće biti ni plata, ni penzija, a i majke će plakati. I to onda prenose svi mediji. A i može im se. Imaju ogromnu prednost, medijsku, finansijsku i dužu klupu. Opozicija, u poziciji nema ko da šapne. Ovo se do kraja, kad god on bio, ne stiže solo akcijama. Mada je važno da igraju pressing. Elem, šuška se da će kraj prvog poluvremena, 17. ili 24. decembra, jer evropske sudije to očigledno ne zanima, a vidjet ćemo i šta će da sviraju Amerikanci. Počeo je dnevnik. Nova strategija opozicije, blokada rada parlamenta i zahtev. Raspiši izbore parlamentarne i beogradske do kraja ove godine. U decembru je rok za održavanje vanrednih parlamentarnih, vanrednih beogradskih izbora. Rasprava o rebalansu je ekspresno završena, glasanje je zakazano za sutra. Mi ćemo se dalje boriti za penzionere, i za majke, i za decu, i za poljoprivrednike, i za naše zdravstvo, i za naše puteve. Možete da radite šta god hoćete. Mi ne... Pozivam predstavnike vlasti na hitne konsultacije između vlasti i opozicije. Vlast razmatra opciju da se izbori održe do kraja godine, nezvanično potvrđeno iz više izvora. Može li nedovoljno jasna signalizacija da bude uzrok tragedija pogrešnih skretanja u trake suprotnog smera na autoputu Miloš Veliki? Možete da imate nejasan znak, znate, zna se u kom pravcu vozite. Ono što svakako jeste ljudski faktor je nešto što je najdominantnije u tome. U takvim situacijama jednako ugroženi putnici koji voze ispravnim smerom. Kada nailazite na vozilo koje se kreće u suprotnom smeru, jedino što možete da uradite jeste da probate da se sklonite njemu sa puta i to pod uslovom da ga blagovremeno vidite. Zaposleni u železničkom integralnom transportu ponovo protestuju ispred vlade. Obećano pre mjesec dana nije ispunjeno. Kako može izgleda život svih ovih ljudi ako ne primaju plate 4 mjeseca? Redovno stižu dažbine, komunalije, računi, deca, škola. Država je izgradila tri terminala neophodna za posao, ni jedan ne radi. I zašto sad ovdje nema nikoga? Nema nikoga zato što je trenutno spor između infrastrukture i Srbija puta kao izvođača radova oko nekih neizmirenih obaveza. Gost dnevnika, bivši generalni direktor Železnica Srbije. Srbija ubedljivo pobedila Litvaniju i plasirala se u polufinale svjetskog prvenstva u košarci. Sljedeći protivnik, bolji iz meča, Kanada, Slovenija. Želimo da obradujemo našeg Borišu. Svaka ova pobjeda i svaki ovaj trenutak je za njega. Bez i jedne reči diskusije o amandmanima, u Skupštini Srbije završena je rasprava o rebalansu budžeta za 2023. godinu. Uz buku i pištaljke opozicije na jednoj i optužbe vlasti za nasilje na drugoj strani. Sednica je ekspresno završena, Orlić je za sutra, 6. septembar, zakazao glasanje o izboru ministra privrede. Sve vreme u sali je bila policija u civilu, evidentno pojačano skupštinsko obezbeđenje. Da li je blokada parlamenta uspela kad je vlast uspela u nameri da sednicu održi? Žana Bulajić. Pozdravljam sve članove vlade. Najavila je opozicija da će blokirati rad parlamenta i to sprovela u delo. Vlast je čekala spremna. Kada je počela sednica o rebalansu budžeta i u skupštinsku salu ušli članovi vlade, opozicija je ustala iz klupa. Uz pištaljke i transparente nadglasana je premijerka Ana Brnabić. U maniru do skorašnjeg lidera naprednjaka Aleksandra Vučića, retorika naprednjaka poznata. Zla opozicija je tu da spreči da novac dobiju penzioneri, majke sa decom i poljoprivrednici. Ako se ova Narodna skupština ne održi, ako mi odustanemo, ako se mi povučemo, ta deca i njihove porodice će ostati bez te jednokratne podrške.
Šta god da radite, nećemo odustati. Mi ćemo se dalje boriti za penzionere, i za majke, i za decu, i za poljoprivrednike, i za naše zdravstvo, i za naše puteve. Možete da radite šta god hoćete. U sali na ivici ključanja, opozicija na nogama, većina ne odustaje od svoje namere, a fotoreporteri i snimatelji u hodniku čekaju više od 15 minuta da uopšte dobiju priliku da snime nekoliko kadrova sednice, kako je običajno na početku svake sednice, ali očigledno ne i ove. Pustite nas da snimamo. Ajde. Ulica Jacka Bebović, molim vas, vratite se u centralni kvart. Prvo da slikamo pokrivalicu, posle što se to radi na početku sednice. Snimatelji i fotoreporteri posle pritiska stigli tek do vrata skupštinske sale. Da čuju i vide penzioneri Srđana Milivojevića da im ne da da dobiju povećanje penzija. Da vide majke u Srbiji kako ne daju da dobiju novac za svoju decu. I Miroslav Aleksić, i Radomir Lazović, i Ćuta Jovanović, i Miketić koji urla, ne da penzionerima povećanje penzija, Nebojša Zelenović koji duva u pištaljku, ne da majkama da dobiju novčanu podršku, da novac za svoju decu dobiju. Mašinerija vlasti nasuprot glasne opozicije. Zahtevi opozicije jasni. Izbori moraju da se dogode do kraja godine. Pozivamo Aleksandra Vučića, koji nas je bezbroj puta u javnosti prozivao kako se bojimo izbora, kako ne smemo da raspišemo izbore, kako ne smemo da izađemo na izbore. Evo ja sada mu poručujem, raspiši izbore parlamentarne i beogradske do kraja ove godine. U decembru je rok za održavanje vanrednih parlamentarnih, vanrednih beogradskih izbora. Ako oni nisu hteli da ispune te zahteve, ispunit ćemo ih mi. I mi tražimo podršku građana da nas podrže u tome, da na parlamentarnim izborima dobijemo podršku i ispunimo te zahteve. Pozivam sve građane da budu spremni na opštu mobilizaciju. Dakle, nema rada Skupštine, idemo na izbore. Opozicija je pokazala jedinstvo, pokazala je nezadovoljstvo s obzirom da smo mi narodni predstavnici. Znači da je narod i sa leva, i sa desna, i sa centra, gde ubrajam sebe i narodnu stranku, pokazao jedno saglasje i veliko nezadovoljstvo. Ne učestvuju u organizaciji protesta, ali su ovi zahtevi prihvatljivi takozvanoj državotvornoj opoziciji. Pozivam predstavnike vlasti na hitne konsultacije između vlasti i opozicije o izborima koji treba da uslede u narednih nekoliko meseci. Došlo je krajnje vreme da se obavi jedan dijalog između vlasti i opozicije koji podrazumeva da tačno definišemo kada imamo izbore, koji su to izbori i da dogovorimo naravno odgovarajuće izborne uslove. Onaj koji u Skupštinu ušao na listi opozicija, prebegao vlasti još ranije, danas je bukvalno seo među vladajuću većinu. Ja sam spreman za Srbiju da trpim, trpit ćemo svi koji smo za Srbiju. Premijerki Ani Brnabić želim da pružim punu podršku. Ne odustajte, ne posustajte. Da se sačuvaju od buke, većina ministara pratila je sednicu sa slušalicama na ušima. Poslanici vlasti tvrde nisu čuli govor premijerke. Gledaoci RTS-a taj problem nisu imali. Regler je spušten. Nama se desilo da pod parolom Srbija protiv nasilja budemo izloženi jednom nasilju, i to kao većina od strane manjine. Mada je u sali bilo i nekih novih lica. Po prvi put su predstavnici vlasti, ministri i predsednice vlade u Skupštinu ulazili sa naoružanim obezbeđenjem. Ispred Skupštine su bili predstavnici vojske, u skupštinskoj sali je bilo 18 pripadnika skupštinskog obezbeđenja koji su sprečavali kretanje narodnih poslanika opozicije. I to je nešto što se nikada u ovoj zemlji do sada nije desilo. Kao što se do sada nije dešavalo da sednica u budžetu praktično prođe bez rasprave. Mi ćemo našu borbu pojačavati i mi ćemo stajati i nećemo da podlegnemo uticaju vlasti koji će danas da predstavi da smo mi neki zli ljudi koji ne dozvoljavaju da penzioneri ili porodilje ili poljoprivrednici ne dobiju nešto što im inače pripada. Pošto svi znamo kako naša stvarnost izgleda zaista i svi znamo dokle su dovedeni naši penzioneri. Otvoreni parlament, organizacija koja prati zasedanja parlamenta, današnju sednicu u najkraćem opisali kao primjer nasilja nad institucijom.
jer je bez presedana, praktično bez rasprave, završen načelni pretres o 25 tačaka dnevnog reda i pretres o pojedinostima o rebalansu budžeta. Odabra je, kažu predsjednik parlamenta, da su u takvoj situaciji umjesto pauze i konsultacija sa poslaničkim grupama zakoni usvajaju na silu. Žana Bulajić, Televizija Nova. I šta dalje planira opozicija? Razgovaram sa gostom Dnevnika, u studiju je poslanik Radomir Lazović iz Zeleno-levog fronta. Dobroveče, hvala vam na vremenu. Dobroveče, hvala na pozivu. Jeste li za početak zadovoljni? Jeste li uspeli danas da blokirate parlament, ako imamo u vidu kako je ta sednica završena? Meni se čini da smo danas uspeli da potpuno razgolitimo nasilje koje se sprovodi na institucijama. Ja se potpuno slažem sa ovim što je otvoreni parlament rekao. Imamo jednu potpunu, ne znam, prvi put, ja mislim, eto to koliko ja znam, u istoriji se desilo to da se na ovaj način sprovode neke tačke u Narodnoj skupštini. Uspeli smo da blokiramo sednicu donekle. Sutra je novi dan, nastavljamo dalje. Nastavljate li sutra sa blokadom? Apsolutno, nastavljamo sa blokadom. Ja ne vidim drugi izlaz iz ove krize, osim da se raspišu izbori. Čini mi se da mi očekujemo odgovor. Blokirat ćemo skupštinu dok ne dobijemo odgovor. I samo sekund, pošto je vaš dogovor da se blokira ova postojeća sednica, kad se ona završi, ona može vrlo brzo da se završi, šta posle toga? Posle toga možda ponovo učestvujete u radu? Da vidimo mi prvo šta će bude sa odgovorom tim. Dakle, mi se dogovaramo iz dana u dan, dakle, te konsultacije i dogovori opoziciji traju svakodnevno. Mi pravimo nove planove, prilagođavamo se situacijama. Gledajte, mi sa druge strane imamo jednog mnogostruko jačeg protivnika. Taj protivnik je jači zato što je uzurpirao sve sile moći u našoj državi, ali mi sad moramo biti prilagodljivi sa svime onime što se dešava i ja bih očekivao da mi istrajemo ovim zahtevima, isto kao što su građani istrajavali na ovim protestima ovoliko dugo. Dobro. I sad jeste zadovoljni ovim odgovorom koji ste danas čuli od Orlića? On kaže, vrlo smo radi, ali dobit ćete odgovor za recimo 30 dana. Ma ne, gledajte, ti ljudi su spremni da kažu bilo šta. Vi ste vidjeli šta su oni govorili tu za tom govornicom. Oni govore, mi nećemo da porodilje dobiju pomoć ili penzioneri. Pa mislim, ko može da poveruje tako nešto? Isto je i ovo, ako neko govori neistine i manipulacije i slično stalno, zašto bi ovo bilo nešto čemu bi mi verovali? Mi smo se obratili, ja sam u svom govoru na početku se obratio Aleksandru Vučiću, zahtevamo od njega da kaže da će do kraja godine biti izbori beogradski i parlamentarni, zahtevamo da to uradi javno, evo mu zahteva, evo mu prilike, očekujemo odgovor. Dok ne da odgovor, neće se desiti ova sednica. A ili imate vi tu informaciju da je 17. decembar ili 24. decembar? Nemam ja nikakvu informaciju. Jer je to u više navrata moglo da se pročita. Ja mislim da je on u zadnjih godinu dana toliko puta manipulisao najavom izbora da mislim da je i to još jedna laž. Ne interesujem uopšte što on poručuje preko svojih nekih ljudi, štime se on bavi, kakvom vrstom slanja poruka. Mene to uopšte ne interesuje. Ja očekujem da on izađe, kao što je 300 puta u zadnjih 365 dana izlazio na televiziju. Evo, nek izabere koju god hoće televiziju, nek izađe ispred predsjedništva, nek se popne na hoklicu na trgu i neka kaže izbori će biti do kraja godine i idemo u to da se ispune zahtevi protesta. Ako neće vlast da ih ispuni, ispunit će opozicija i to će biti prvi korak. Vučić nije nudio izbore. Ma molim vas, nemojte da ulazimo u to. Pa taj čovjek svaki dan nešto, neku drugu neistinu govori. Dakle, gledajte, ovo je konkretan zahtev opozicije. Mi smo s ovim zahtevom izašli pred građane, tražimo podršku građana da ispunimo zahtev. Dobro. Objasnite kome odgovaraju vanredni parlamentarni izbori i na koji način ćete nastupiti na tim izborima kad se izborni uslovi ni za jotu nisu promenili, a sve vreme trajanja protesta smo slušali te poruke, evo kakvi izbori ne dolaze u obzir. Baš kad je on to lažno pominjao, ne dolaze dok se ne promene izborni uslovi. Ne, mi smo govorili o tome da mi želimo ispunjenje zahteva. Dakle, nama je glavna stvar o kojoj smo pričali bilo da se ispune zahtevi, a onda možemo pričati o izborima. Mi smo opozicija, naravno da hoćemo izbore. Ali zahtevi očigledno neće biti ispunjeni. Svima je jasno da oni neće biti ispunjeni. Ako neće vlast da ih ispuni, evo hoće opozicija. Mi tražimo, mi se sad obraćamo građanima. Mi tražimo podršku od građana, jer to je suština. Ljudi, ako mi ne smenimo ovu vlast, ne da neće biti ispunjeni ovi zahtevi, nego neće biti izgrađena kanalizacija, neće biti zaustavljeno zagađenje, neće biti plata, nećete moći da živite kao što ne možemo da živimo po ovim cenama. Dakle, šta ja govorim ovdje? Pod istim ovim izbornim uslovima. Da se izborimo. A ja vas pitam za izbore
izborne uslove. Sve vreme se paralelno bavimo i sa izbornim uslovima. Je li to zvanični zahtev, to je danas pomenuo, čini mi se, Borko Stefanović je danas to pomenuo da se traži ispunjenje preporuka. Naravno. Je li to zvaničan zahtev ili je zvaničan zahtev samo raspišite beogradske parlamentarne i blokirat ćemo rad parlamenta? Gledajte, ima nešto što su zahtevi protesta. To je jedna stvar, to je najviše vezano za tragediju Ribnikara i Mladenovca i to je jedna stvar. Ali pored toga postoji drugi procesi koji se nesmetano dešavaju paralelno. Mi smo imali razne kontakte i sa evropskim parlamentarcima i sa svim drugim međunarodnim organizacijama. Postoje ti zahtevi koji Evropske unija je postavila takođe pred ovu vlast. Dakle, izbori nisu pošteni. Mi ćemo raditi na tome. Kako razumete one koji kažu ovo u stvari Vučiću ide u korist iz jednog sasvim drugog razloga? Mi smo mesecima slušali da će on biti pritisnut da do decembra reši situaciju na Kosovu. Danas čitamo vest, tamo je Kurti, ima pet faza, šest faza za smenu tih predsednika opštine. Je li ta priča više ne važi? Je li ovo njemu izlaz iz situacije ili nije? Ma, kad pogledate tako šta god vi uradite, neko će da govori kako to nekome odgovara. Ja više ne mogu da odgovaram na ta pitanja. Meni je nešto drugo važno. Mi imamo jednu vrlo dobru vest. Cela opozicija, dakle, uključujući i ove desne organizacije, ja mislim da, ako nije bilo jasno to danas, bit će jasno ovih dana, je stala iza zahteva za raspisivanje izbora. Cela proevropska opozicija je stala iza organizacije protesta, zajedničkog nastupa u blokadi ovoga što se dešava Narodne skupštine. Dakle, mi imamo jednu odličnu saradnju. Mi imamo jedan cilj, a to je smena ove vlasti. Ajde da vidimo šta možemo na tome da uradimo. Šta Vučić odgovara? Ja ne znam zaista. Ja ne mogu da uđem u njegovu glavu. Ali mogu da znam šta odgovara građanima, to je da ih smenimo što pre. Dobro, pretpostavimo da se udovolji vašem zahtevu, da izbori budu raspisani i evo ih sad u decembru, to je za 3 meseca, je li tako? Ukoliko kolona ide opozicija? Mi smo predložili jedan plan koji se zove Put do pobede, koji opisuje saradnju tih kolona, koliko god ih bude, zajedničku kontrolu, zajednički rad na akcijama, koordinaciju delovanja. Ja se nadam, predlažem, sugerišem da tih kolona bude što manje, da se dogovore svi oni koji mogu da rade zajedno. Ako ne možemo svi da radimo zajedno, ajde da idemo onoliko kolona koliko možemo. Dakle, ono što je moja poruka i poruka Zeleno-levog fronta jeste saradnja, ukrupnjavanje, poziv na neku vrstu zajedničkog delovanja. Nećemo ići na to, na razjedinjavanje, na ukazivanje na razlike. Ako mogu svi organizatori protesta da se dogovore, neka se dogovore, radit ćemo na tome. Ako budu dve kolone, pa šta? Nama je važan rezultat, nije nam važan broj kolona. I zato smo svi, čini mi se, i evo još jednom da to pomenem, i govorio sam to jako puno puta, čini se da u ovom trenutku postoji jedna jako dobra energija među organizatorima protesta, među građanima koji u tome pomažu. I ja moram da pozovem još jednom i da kažem ljudima, mi tražimo vašu podršku, ali podrška sama po sebi neće biti dovoljna. Biće neophodno da svi damo svoj doprinos toj pobedi, ako očekujemo da se ona desi. Već sada možete na našem sajtu da se prijavite, da budete kontrolori. Ajde da od sutra krenemo svi da razmišljamo šta možemo da uradimo, kako da ubedimo komšije. Nemaju svi nezavisne medije, nemaju svi objektivne medije. Ajde da im objasnimo, a imaju dileme. I potpuno razumem ljude da imaju dileme. Ali ajde oni koji nemaju i koji veruju u ovo što radimo, da kažu onima koji imaju dileme, ljudi, ovo mora hitno da se menja, mi vas trebamo, treba nam vaša energija, treba nam vaša podrška, sve nam treba, jer ovo zlo je jako veliko. Dobro, a sad i ovo da vas pitam. Milenko Jovanov je danas držao konferenciju za novinare. On kaže, on ne vidi razlog da se raspisuju beogradski izbori. Nema nikakav problem saradnje Srpske napredne stranke i Šapića. Šta u situaciji da se raspišu parlamentarni, a ne raspišu se beogradski? A gledajte, mi se sad bavimo tim hipotetičkim stvarima. Zar nije dopre... Zar nismo do pre nedelju dana govorili samo o beogradski? Zar nije govorio Vučić, obećavao svakih 15 dana, govorio kako će onda raspiše beogradske izbore? Pa ih je nudio Đilasu, pa ih je nudio opoziciji, pa ih je nudio nama. Pa onda mi tražimo te izbore u gradskoj skupštini, oni pobegnu. Dakle, nemajte sumnje da se tu radi o manipulacijama. E, ali sad imamo nešto čvrsto. Imamo zahtev cele opozicije da se to desi. Imamo ogromnu podršku građana u Beogradu. Imate li kandidata za gradonačelnika? Mi apsolutno imamo.
što ja govorim sve ovo vreme jeste da je Dobrica Veselinović najbolji kandidat za gradonačelnika, ali naravno mi nismo u tome sami, mi ćemo razgovarati sa našim ljudima sa kojima želimo da sarađujemo i to je ono što ćemo mi ponoviti. Da li će do toga doći, naravno ostaje da se dogovorimo. Dobro, pomerili ste proteste za petak, dakle nisu u subotu nego u petak, već je danas bilo objašnjenje iz tehničkih razloga, ljudi se neće skupljati ispred Skupštine nego ispred vlade, da ste se tako dogovorili da ne pravite probleme. Sa kim ste se dogovorili? Među sobom. Tako je. Dakle, mi se dogovaramo, naravno, nemamo kontakte sa vlastju u tom smislu. Dogovorili smo se među sobom da organizujemo protest ispred vlade Republike Srbije i da se odatle krene ka televiziji Pink. Ne moram da objašnjavam, toliko puta smo rekli i toliko ljudi znaju zašto je to problem i mislim da je to nešto oko čega se svi slažemo, da televizije poput Pinka i Happy ne smeju imati nacionalnu frekvenciju. I samo još jednom da ponovim da bi ljudi prosto prihvatili tu informaciju, nije ispred Skupštine, nego ispred vlade u petak u 19 časova. I za kraj još i ovo pitanje. Ako se ovako posloži situacija, da nijedan zahtev nije ispunjen, da vi pokušavate da blokirate parlament pa ne uspevate jednostavno, ste manjina. Znači, borite se, ali što ste vi sami rekli, imate jednu mašineriju preko puta sebe. Da li vam onda zvuči ispravno i ova mogućnost koju pominje Boško Obradović danas, a pomenuli smo već da ste se našli i levica i desnica na istom polu u ovom trenutku, da se razgovara sa vlastima, da se razgovara sa Vučićem? Mi nismo išli u tom pravcu zato što znamo da je sa druge strane neko ko je prosto manipulator koji će sve iskoristiti. Bilo bi normalno, bilo bi sasvim normalno da u nekoj demokratiji u zemlji u kojoj vladaju neka normalna pravila sednete sa vlašću i dogovarate. Šta je problem s time? E pa u Srbiji je problem zato što sa druge strane imate nekoga ko ne poštuje dogovore, ko ih manipuliše, ko iznosi neistine. Ja ne znam kako bi taj razgovor izgledao. Mi s njim treba da razgovaramo u institucijama i evo to ćemo i raditi. Evo, mi smo u instituciji poslali jednu poruku, očekujemo od njega da odgovori na tu poruku. Voleo bih da nemamo Aleksandra Vučića na vlasti, pa da mi možemo s našim predsjednikom da sednemo, da razgovaramo, da se dogovaramo, ali žao mi je, ljudi, to nije slučaj. Morat ćemo da ga smenimo i morat ćemo da na njegovo mjesto dovedemo nekoga ko nije autokrata, ko ne gazi sve, ko ne uništava. Kad to kažete da ga smenite sa mjesta predsjednika države? Morat će da ode u istoriju, političku i to što pre. Ja ne znam, to neće mi vjerovatno moći se desiti sutra, ali ja ću raditi svim silama, lično, moja organizacija i cela opozicija, koliko ja vidim u ovom trenutku, imamo veliku želju i daćemo sve od sebe da taj čovjek i sve što je negativno donao u našoj državi što pre ode u istoriju. Hvala vam što ste bili gost Dnevnika. Poslanik Radomir Lazović iz Zeleno-levog fronta govorio je za naš program. Inspektore Slobodana Milenkovića i Dušana Mitića, koji su razotkrili aferu Jovanjica, od sinoć čuvaju pripadnici specijalne antiterorističke jedinice SAI. Ovakva zaštita dodeljena im je nakon što su odbili da ih obezbeđuje jedinica za obezbeđenje određenih ličnosti i objekata JZO, koja im je bila predložena nakon što su Milenković i Mitić u petak 1. septembra zatražili fizičku zaštitu zbog novih informacija da im narkoklan sprema likvidaciju, te su imena šefova tog klana dostavili nadležnim organima. Obezbeđenje JZO koji su odbili zbog toga što je između ostalog komandant JZO-a Marko Kričak, blizak vrhu policije i samom ministru Bratislavu Gašiću. MUP je saopštio da im je obezbeđenje SAI-a dodeljeno privremeno do okončanja bezbednosne procene njihove ugroženosti i dodaje da dosadašnje analize nisu ukazale da su ugroženi. N1 saznaje da će u sredu 6. septembra u sudskom postupku sigurno svedočiti inspektor Milan Isakov, dok je vrlo izvesno da se inspektor Milenković neće pojaviti zbog zdravstvenih problema. Kako je moguće da svaki čas neko pogrešno skrene u kontrasmer na autoputu Miloš Veliki? U nedelju jezive scene sa vozilom koje se na kraju zapalilo. Nedavno smo čitali i vesti o treneru Ljupku Petroviću. Da li je sve dobro obeleženo? Jesu li problem znaci ili ljudi? Jelena Kikić. Kada Ministarstvo unutrašnjih poslova saopšti da je u prva tri dana septembra u saobraćenim nesrećama poginulo 8 ljudi, a da su od ukupnog broja tih saobraćajki čak 3
izazvali vozači koji su prešli u suprotnu traku, prvo što padne na pamet je da nešto nije u redu ili sa putevima ili sa signalizacijom. Kako možete da imate nejasan znak, znate, zna se u kom pravcu vozite, ali niko ne može da spreče nekoga ko odluči da vozi suprotnu stranu, da negde posle naplatne rampe napravi polugružno i pređe na suprotnu stranu. I to je jednostavno moguće da se dogodi bilo gde. Tako da hajde da ne tražimo krivce u tome kako su uređeni autoputevi. Ministar Vesić je nonšalantan kada javnost uverava da bezbednost i iskusnih i pažljivih vozača zavisi od više sile. Stručnjaci za bezbednost u saobraćaju ude se objašnjavaju s više razumevanja. Sigurno nije problem do signalizacije i sigurno nije problem do puta. Dakle, ako pogledate signalizaciju na našim autoputevima, putokaznu signalizaciju, ne možete da promašite smer. S druge strane, ako dođete nekako, ne gledate signalizaciju ili nešto uradite pa dođete, do toga da ulazite u suprotan smer, vama je kolovozna traka onda sa desne strane, a mora biti druga kolovozna traka sa desne strane, a mora biti sa leve. Prema tome ni to ne razumem kako možete da previdite, odnosno da vam bude nejasno. Nije opklada, ni izazov, već navodno greška. Su vozač čoveka koji je 6 km vozio u suprotnom smeru, u brzoj traci, ne pokušavajući da se prestroji, uspori ili izbegne automobile kojima je pre nesreće išao direktno u susret, saslušan je u bolnici. Kako izvori navode, krenuli su na svadbu, promašili izlaz, žurili da sa autoputa izađu, a u kola su izgleda seli posle pića. Vozač je poginuo, sve dok je teško povređen, da bi izvukli devojku koju su udarili. Vatrogasci su morali da seku automobil u kom je bila. Ono što svakako jeste ljudski faktor je nešto što je najdominantnije u tome kako i na koji način nastaju saobraćajne nezgode i ovom prilikom imali ste priliku i da vidite na snimcima koji su objavljeni da jeste taj ljudski faktor i upravo je to razlog zbog čega posebno moramo da pričamo i da apelujemo na sve, kao što je uradio Ministarstvo unutrašnjih poslova, da apelujemo na sve da poštuju saobraćajne propise, za svugde postoji saobraćajni znak, da se poštuje saobraćajni znak na prvom mestu. Mi smo, ako se ne varam, Branko, 2012. godine imali preko 689 lica nam je 2012. godine stradalo u saobraćajnim nesrećama. Prošle godine to je 553 lica. 553 lica to je izuzetno veliki broj, ali složit ćete se, užasno je kada je to skoro 690. Ovo je rezultat brige čitavog društva koja mora da bude još veća. Pored pitanja kako je moguće da neko vozi punom brzinom u suprotnom smeru na autoputu, nameće se i ono zašto niko nije zaustavio putnike u puntu. A ko da ih zaustavi? Ko? Vozači da stanu da ih zaustave? Pešaci kojih nema na autoputu, biciklisti kojih nema, motociklisti da stanu da ih zaustave? Mislim, šta vi možete u takvoj situaciji da uradite? Mogao je neki vozač ranije da ih zaustavi tako što bi se sudario sa njima. Dakle, nema u takvoj situaciji kada vozite autoputem, kada nailazite na vozilo koje se kreće u suprotnom smeru, jedino što možete da uradite jeste da probate da se sklonite njemu sa puta i to pod uslovom da ga blagovremeno vidite, odnosno da blagovremeno shvatite šta se dešava. Dovoljna je i brza pretraga preko interneta da se naiđe na snimke koje ostavljaju neverici. Prelaženje u suprotan smer i vožnju kao da je sve potpuno normalno snimaju mahom oni koji ne mogu da veruju šta vide. Po svemu sudeći, pitanje je trenutka kada će početi da se javno objavljuju i snimci iz prve ruke, napravljeni s mesta vozača ili suvozača u sred vožnje kontrasmerom. Jelena Kikić, Televizija Nova. Tako je na autoputevima, a železnice su odavno u kontrasmeru kad se o teretnom saobraćaju radi. I zato su zaposleni u železničkom integralnom transportu ponovo danas bili ispred vlade Srbije. Ono što im je pre mesec dana obećano nije ispunjeno, pa su još bez plata i osposobljenih terminala za rad. Priča je zamršenija nego što izgleda. Sve koloseke pokušao je da složi Željko Veljković. Ispred vlade radnici. Ništa novo. Nema ih puno. Ukupno u preduzeću oko 120, ovde nekoliko desetina. Neki nisu smeli, neki nisu imali para da dođu. Jer na radno mesto u preduzeću koje se zove ŽIT, skraćeno od železnički integralni transport, ne idu od maja. I od tada žive bez plate. Kakav je to život? Život snalazi se kako šta god kod može. Znači, ako nema neko zarada neka što mu je ostala, snalazimo se, znači, nešto privatno neko mora da radi, od rodbine, komšije su tu, ko ima zemljište, recimo, koje je sa strane
to obrađuje i na osnovu toga, znači. A najbitnije, znači, ovi što smo mlađa generacija, podržavaju nas roditelji. Pa kako možda izgleda život svih ovih ljudi ako ne primaju plate 4 meseca, redovno stižu dažbine, komunalije, računi, deca, škola, ne izgleda nikako. Borba je do kraja dovedena. Ali borbe ne bi bilo da nema nade. Nadamo se na bolja vremena. Znači, ŽIT kao državna kompanija, državno preduzeće koje ima staž ljudi preko 30 godina što su radili, nadamo se da bi to moglo opet da proradi. Mi se samo nadamo da radimo. To je najosnovnije. Ukoliko nam se dozvoli i ukoliko nam se pomogne. Da će to biti, to ne znam. Kome verujete? Nikome. Ovi ljudi ne veruju nikome. Ako pola godine ne primate redovno zarade koje ste zaradili, kako možda verujete nekome? To je isto pitanje. Pitanje poverenja postavili smo njihovom borbenom sindikalcu 2. avgusta na privremenom i neuslovnom terminalu u Makišu, na koji je ŽIT izmešten zarad Beograda na vodi. Tad su od ministarstva Gorana Vesića za svaki problem dobili po jedno obećanje. Da ćemo do 1. septembra moći da krenemo sa radom na starom terminalu, privremenom, a da bi ovaj terminal trebali da dobijemo u narednih 2 do 3 meseca, dok se taj medijacijski spor između infrastrukture i Srbija puta uradi. Šta je ispunjeno od obećanja? Od obećanja sada, evo danas je 5. septembar, ništa nije trenutno ispunjeno. To sindikalac priča sada na novom terminalu, koji je država napravila za ŽIT, uložila u njega 5 miliona evra. To je novi terminal koji pripada ŽIT-u Beograd na osnovu odluke vlade Republike Srbije o preseljenju sa Savskog amfiteatra radi projekta Beograda na vodi. Trebalo je da bude gotov? 2017. godine, ali je bio neki zastoj u radovima i gotov je bio 2021. godine. I zašto sad ovde nema nikoga? Pa nema nikoga zato što je trenutno spor između infrastrukture i Srbija puta kao izvođača radova oko nekih neizbirnih obaveza. I terminal stoji? Stoji kao i sami što vidite. Stoji kao i onaj privremeni što stoji od maja, a može da zarađuje. Ali direktor Jovica Vasiljević, kojeg je u januaru postavilo ministarstvo Gorana Vesića, bio je efikasan. Za samo 4 meseca zatro je sve što je radilo i poslao radnike kući. A ko sad pretovaruje kontejnere sa vozova na kamione i obrnuto, ko zarađuje? Pa privatnici. A radnici ŽIT-a i dalje čekaju da im država pomogne. I veruju. Ja opet kažem, nemamo šta drugo. Mi imamo samo jednu državu, nemamo rezervnu neku. Ali država ima još jedan terminal za unosni intermodalni saobraćaj. Saobraćajni znaci koji do njega vode su precrtani, jer i ovo je terminal kojeg istovremeno ima i nema, napravljen da ne radi. 17 miliona evra dale su Srbija i Evropska unija da bi se završio ovaj terminal u Batajnici. Slobodnih parking mesta 683. Nema, ne izlazi ništa zato što ovo još ne radi, iako je kompletno završeno. Trebalo je da ovaj intermodalni terminal bude otvoren u martu, ništa od toga. Pre nekoliko dana na otvaranju pristaništa u Zemunu sreo sam ministra nadležnog za ovo Gorana Vesića, koji mi je rekao da će ove nedelje biti potpisan ugovor za intermodalni terminal u Batajnici, te da bi on mogao da počne da radi u septembru ili oktobru. Nezvanično, uskoro će neotvoreni terminal dobiti i direktora. Nezvanično, bit će to Jovica Vasiljević. Čovek koji je za vakta Gorana Vesića u gradskoj upravi Beograda bio zadužen za posrnuće javnog prevoza. Zatim je prelaskom Vesića u ministarstvo prekomandovan da ukopa ŽIT, pa bi mogla da ga stigne kazna, da mu se u ruke da najveći intermodalni terminal u ovom delu Evrope. A da bi on konačno bio otvoren, još posla ima da obavi i Beogradska gradska uprava. Tako reći, potrebna je sada sinergija Gorana Vesića i Aleksandra Šapića. Nemam potpune informacije da vam kažem kada će to sve biti gotovo, ali onaj deo koji je do grada Beograda, do gradske građevinske direkcije, mi smo sada krenuli da hvatamo, da nadoknađujemo izgubljeno vreme, kažem, taj problem, slične probleme smo imali na teritoriji čitavog grada. I tako svako ima neko opravdanje, a Srbija ima 3 državna terminala za intermodalni saobraćaj, ni jedan ne radi. Dobijaju privatnici koji i nemaju kapacitet da pretovare sve što tržište traži, a gubi ŽIT, gubi Srbija Cargo koji bi kontejnere vozio prugama, gube kamionđije, gube uvoznici i izvoznici, domaći i strani, gubi carina i 120 porodica
koje od maja u kući imaju platu manje. Željko Veljković, Televizija Nova. U studiju je Miroslav Stojičić. Za slučaj da se ne sećate, bio je generalni direktor Železnica Srbije do 2019. Inače je diplomirani saobraćajni inženjer, a u Železnicama je radio na poslovima od šefa Železničke stanice Beograd, direktora sektora za prevoz putnika, zamenika direktora sektora za saobraćajne poslove, šefa sekcije za infrastrukturu Čvora Beograd, kao i savjetnika direktora Direkcije za infrastrukturu. Za generalnog direktora imenovan je 2015. Po isteku mandata podneo je ostavku. Dobroveče, hvala vam što ste ovde. Vi sada radite gde? U Železničkom integralnom transportu na poslovima inženjera u transportu. Dakle, vi ste danas, vi ste u istoj poziciji kao i ovi ljudi koji su danas protestovali bez plate. Pa, od dolaskom novog rukovodstva u februaru mesecu, misleći da ću imati neki konstruktivni razgovor, obzirom da su kolege mlađe i da nisu baš iz ove branše, i ja sam imao neki svoj plan i program. U stvari dobio sam samo rešenje za inženjera i rekli su mi biramo tim od poverenja. Ja sam rekao tim se bira od znanja i tu smo se više nismo ni sretali. I tu ste se i različili. Dobro, da li se vama neko obraća? Da li se radnicima neko obratio? Neko danas, dao neko obrazloženje? I danas i uopšte? Pa ono što ja znam, uglavnom danas nije bilo nikakvog obraćanja osim kolege Bašanovića i bilo je nekih sastanaka na kojima nisam prisutan, niti je mene ko pozvao, obzirom da se sad radi sa novim rukovodstvom iz Žita i sa predstavnicima sindikata, ali kako da vam kažem, vi ste neko ko deli sudbinu svih naših zaposlenih i zato smo i preduzeli ove neke korake i zato smo, evo, i hvala vama i ovde i pokušavamo jednostavno da sve ove dane, mesece, pokušamo da imamo socijalno, u stvari da radimo, da zarađujemo, da ovo sve što u prilogu urađeno, da i ostali u lancu i kargo i carina i naši klijenti kojih ima preko 140, da možemo da živimo i da možemo i decu primiti za školu. Ko sad radi sa tih 140 klijenta? Prvo nam objasnite koliko je to unosan posao. Pa znate kako, kad se kaže koliko je unosan posao, to je ono što mi zovemo kao budućnost. Međutim, mi smo već, što kaže, u tom delu i to je kontejnerski transport se permanentno i najbrže razvija. U vreme korone dva su sektora bila u najvećem razvoju, to je IT sektor i kontejnerski prevoz. Mi smo deo tog lanca. Moram napomenuti našim sugrađanima i vašim gledalcima da sva pošiljke koje su dolazile za bolnice su istovarne upravo na ovom terminalu. Slikane su na Novom Beogradu. Znači, Žit je jedna firma koja preko 60 godina postoji i koja je uvek... Tako da sada, dalje on unosa, znači svi više nemate pojedinačnih pošiljaka i ono što sve imate i što jeste na kontejnerskim terminalima. Jel možete onda da objasnite da li je vama jasno, pošto nama nije i ni iz ovog Željkovog priloga nije jasno, šta bi bio interes države da izgradi tri terminala, znači jedan privremeni, dva stalna i da ih ne koristi, a da umeđu vremenu tu rade privatnici. Kome to ide u prilog, ako svi trpe štetu? Pa naravno, pitanje je vrlo kompleksno i jednostavno ne može se dati neki eksplicitni odgovor. Po meni mislim da je došlo do neke greške u koracima, ako se može tako reći, što ne znači da se utakmica prekida. Znači, postoje načini i kako da se Žit oporavi, odnosno da se uzdigne i kako da profunkcioniše i Batajnica. Mislim da je greška u koracima. Šta to znači? Pa mislim da je fokus sigurno najviše trenutno na našoj modernizaciji pruga koji se radi, što je jako neophodno i što uopšte nije sporno. Čini se da smo imali i ove poplave koje su isto odnele, ali mislim da je energija morala da ostane fokusirana i na ovom delu, jer ovo što kažemo privatnici, to su dva terminala. Jedan je u Surčinu, takozvani Meltov, drugi je u Pančevu. Oni su ljudi samo uveli dodatne smene i prihvatili deo voza. Moramo napomenuti da je do 2020. godine upravo na ovaj terminal dolazilo oko 3 para vozova dnevno. Mi smo tu cifru duplirali čak do 5-6 i došli do cifre od 45 vozova mesečno, što je preki dan se čuo s kolegama iz Rijeke koji kažu, dobro ljudi, zašto ste vi pucali sebi u noge? Jer vozovi idu i dalje i iz Kine i dolaze u Rijeku. Znači, ništa od tih vozova nije prestalo, pa rekli, Žit, nema više kontejnera. I sad vi ne možete da razlučite šta se tu desilo? Pa nema možda pravu informaciju iz ovoga svega što, evo, preko 25 godina sam upravo u ovom poslu zadnjih godina intenzivno. I prosto ne možemo dati objašnjenje, ali mislim da ovo sve što jeste potpada po deo pre svega jednog nečasnog postupka prema ljudima i zaposlenima, nestručnih postupaka i neodgovornih postupaka, jer mi smo, kako da kažem, pred svim ovim u lancu koje smo nabrojali u prilogu da ne ponavljamo, svi su na gubitku.
Dobro, a sad i ovdje vas pitam. Vi ste bili generalni direktor kad je izmeštena glavna železnička stanica, kad su obećani ti terminali. Jeste tad verovali da će sve da bude... Pa naravno, pošto smo mi i radili projektni zadatak u periodu 2014-15. dok se nismo rasformirali i to je bila idealna lokacija, to je predviđeno bilo 9 meseci, mi smo onako svi zdušno jedva čekali da to krene, jer moramo da napomenemo da je po CIP-ovim projektima koji su radili, znači ovaj obim rada koji smo mi postigli 2022. trebao da bude 2025. Znači u svim ovim okolnostima, prilog je to jako lepo prikazao šta je to cepanje vozova i kidanje tehnoloških lanaca. Znači, apsolutno smo već pregazili tu cifru koja je planirana za 2025. Znači, a je li verujete ovom obećanju da će Batajnica početi da radi u septembru, oktobru? Ja iskren da budem ne verujem iz prostog razloga što sam pre godinu dana bio ispred železničkog integralnog transporta zadužen za tehničke specifikacije oko nabavke mašine pretovarne, takozvanog rikštekera. I tada smo uradili ono što je bilo potrebno. Ta nabavka nije realizovana, neka bankarska garancija, ali u suštini nabavka trenutno na tržištu, eto i te informacije imamo, ispod 9 meseci, a u najkraćem roku 6, da bi se dopremila takva jedna mašina. To je jedna mašina od preko 70 tona, multispecifična. Tako da, ne znam, način iznemljivanja i za to potrebno vreme. Znači, to nije kutija šibica. Znači, ne verujete da može u septembru? Ja bih volao, ne znam gde da ga nađete, pri svega što na tržištu su već, ima ih Legat koji to sjajno radi, otvorenje terminala u Inđiji, imamo terminal u Popovcu, Milšpedov. A je li vam jasno zašto bi se za terminal u Batajnici formiralo novo javno preduzeće, kako smo čuli u prilogu, kad već postoji preduzeće koje radi taj posao decenijama? Vlasničke strukture koje je na nivou grada i države, ali bez obzira na sve, može da se napravi raspodela kontejnerskih terminala i možemo da funkcionišemo. Evo, iz ovog primjera se vidi da pošiljaka ima i možemo to lepo da raspodelimo na ovom jednakom gradu koji je, kako bih rekao, megapolis. Pa je vidite vi problem na relaciji Goran Vesić, Aleksandar Šapić? U čitavoj ovoj priči. Ja ne poznajem, stvarno, pomenute i ne vidim zašto. Ne znam, stvarno ne mogu da vam kažem. Osim ovoga, da li je neko rekao, ali ne bih se time bavio, zato verujte mi da to ne bi bilo ovde ozbiljno da govorim. Ali mislim da treba to nešto. Ali bi bilo ozbiljno da kažete kakvo vam je iskustvo sa radnje s naprednjacima, dosta dugo ste radili za vreme njihove vlasti. Pa, rad sa predstavnicima Srpske napredne, ja sam imenovan za generalnog direktora i ono što jeste, bilo je borbe, kao i uvek, ali zato sam i podneo ostavku, jer nisam smatrao da proces restrukturiranja nije išao u pravom toku, a istekao mi je mandat. Jednostavno, nisam više imao zakonskih osnova da nastavim posao koji vas praktično mesec dana po ostavci, ali ne trebaju biti isključivi, ima tu zaista ljudi za saradnju, ali, kažem, generalno, neko će reći, pa to ste sami krivi. Međutim, to ima i u obrazloženju, jer mislim da nije izvršeno sve što je potrebno, znači to monitoring od procesa restrukturiranja vezano za sve naše kompanije. I vrlo kratko, izvinite, pošto moramo da završimo. Za kraj, kad ste podneli ostavku, kako ste malo prepomenuli, tabloidi su izvestili da ste podneli ostavku zbog vaših navodnih malverzacija, da ste delili stanove, da ste učestvovali sindikate i tako dalje, da se vode dva postupka. Jedan pred tužilaštvom za organizovani kriminal, drugi pred višim tužilaštvom u Beogradu. Je li zaista ikada podignuta bilo kakva optužnica protiv vas i bio bilo kakav postupak? U ovome što ste rekli? Da. Ne. Ne. Mislim, to je, istekao mi je mandat, zaista, i mjesec dana ste imali rok da obavljate i sportski sam rekao hvala lepo, ali me niko nije ni kontaktirao i pored mojih nastojanja da se obavesti nadležne šta ćemo dalje. Hvala vam lepo što ste bili gost Dnevnika. Za naš program govorio je Miroslav Stojčić, bivši generalni direktor Železnice Srbije. A u Dnevniku i sljedeće vesti. Ministarstvo lokalne samouprave u Prištini završilo je izradu administrativnog uputstva za peticiju za smenu predsjednika 4 opštine na severu, saopštio je ministar Eljbert Krasnić. Cela procedura mogla bi da traje oko 3 meseca. Procedura sadrži čak 5 različitih faza sa međurokovima koji se mogu i pomerati. Domaće i međunarodne institucije bile su deo diskusija, radnih i stručnih konsultacija kao i radne grupe, naveo je ministar Krasnić. Kijev je
odbacio je sugestiju Turske da bi trebalo da ublaži svoj stav kako bi se oživio crnomorski sporazum o žitu. Recep Tayyip Erdogan rekao je posle sastanka sa Vladimirom Putinom da će uskoro biti moguće oživjeti dogovor o žitu koji je pomogao ublažavanje svetske krize sa hranom. Rusija je u julu napustila sporazum, a Erdogan je naveo da najnoviji predlog Ujedinjenih nacija sadrži pokušaje da se udovolji nekim od uslovima Rusije. Ukrajina poručuje da neće podržati ublažavanje sankcija Moskvi. Dobio meč. Legendarni Rolling Stonesi sutra će predstaviti novi album posle 18 godina. Poslednji je izašao 2005. A ovo je prvo izdanje grupe posle smrti bubnjara Charlie Wattsa, koji je umro pre dve godine u 80. godini. Stonesi su objavili oglas u britanskim novinama kao staklorezačka radnja Hatchney Diamonds na osnovu tragova koje je bend ostavio u oglasu. Obožavaoci zaključuju da je u pitanju najava novog albuma i da se promocija očekuje 6. septembra 2023. u istočnom Londonu u distriktu Hackney. Sutra je još više sunca i temperatura do 29 stepeni. Evo detaljnije prognoze. Dobro večer. U nastavku sedmice, sve do ponedeljka, toplije, ali bez velikih vrućina, negde oko 30 stepeni. Mirno večer i mirna noć su pred nama. Do jutarnjih sati ostaje vedro i suvo u većem delu zemlje. Lokalno se samo očekuje razvoj oblaka, uglavnom na zapadu i jugu. Minimalna jutarnja temperatura kreteće se od 12 stepeni, koliko se očekuje u Loznici, pa sve do 15 stepeni. U našoj zemlji će biti pretežno sunčano i još malo toplije uz razvoj slabe oblačnosti u južnim krajevima. Uveče suvo, duvaće slab do umeren istočni vetar. Maksimalna dnevna temperatura u blagom porastu i kreteće se od 24 na zapadu pa sve do 29-30 stepeni, koliko se očekuje da će biti izmereno na severu kao i istoku zemlje. Do narednog ponedeljka toplo, pretežno sunčano i stabilno vreme bez velikih vrućina uz slab razvoj dnevnih oblaka. Maksimalne dnevne temperature oko 30 stepeni. Toliko o prognozi. Prijatno večer. Gledali ste Dnevnik. Sutra će sa vama u 19:30 biti Goran Dimitrijević. Ostanite uz program Nove. Prijatno večer.